Nakon nemilog događaja koji se odigrao prošlog četvrtka u Badovincima, kada je mladić AG iz ovog mesta nožem napao lekara Radoslava Milutinovića, a potom ga i opljačkao dok je odmarao u službenom stanu, ponovo se pokrenulo pitanje šta je neophodno preduzeti kako bi se obezbedilo zaposlenim u zdravstvenim ustanovama da nesmetano i pre svega bezbedno obavljaju svoj posao i pružaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu meštanima. Živ sam i zdrav sam. Hvala Bogu i evo i radan sam. Ponovo sam u ordinaciji i šta posle svega ovoga? Napad na mene nije više napad samo na mene, na lekara, nego na instituciju, jer ako je zdravstvena ambulanta, Badovinci, zdravstvena ustanova i službeni stan u sastavu zdravstvene ambulante, onda to više nisam ja, nije neki drugi kolega, nego institucija. Moramo se zamisliti i to moramo sprečiti. To više ne sme da se dešava. Nadležni moraju da urade nešto preventivno. Preventivno je obezbediti zdravstvene ustanove sa sigurnosnim sistemima ili sa policijskom zaštitom ili da pokrenemo zakon da se zdravstveni radnici tretiraju kao napad na službeno lice, jer ako sada mi ne uradimo ništa, mi možemo samo ohrabriti one neove klince koji će opet da poslušaju, da se ugledaju na ovog trenutnog napadača. Preventive radi, mi nešto konačno moramo uraditi i ovo je zaista i apel i krajnje vreme, jer ovo je napad treći put na istu kuću, istu zdravstvenu instituciju i to više ne može da se toleriše. Mora nešto da se podhitno uradi. Napomenuti događaj nisu izostale ni reakcije sugrađana, ali ni meštana okolnih sela, kao ni lokalne samouprave. Naša lokalna samouprava i ja lično pridružujemo se osudama javnosti zbog vandalističkog, neprimerenog i apsolutno neprihvatljivog čina koji se desio u mesnoj zajednici Badovince i napada na uvaženog člana naše zajednice, doktora Milutinovića. Istovremeno, sa ljudske strane, iskreno verujem da problemi koji su postali evidentni, ne samo za ovaj događaj koji se desio u Badovincima, nego i kroz celu Srbiju, napadi na medicinske radnike i ugrožavanje njihovih života mogu biti uspešno prevaziđeni samo kroz kvalitetnu izmenu zakona u ovoj oblasti, kao i poboljšanje komunikacije između pacijenata s jedne strane i zdravstvenih radnika, odnosno lekara i sestara s druge strane. Jer jednostavno, međusobno uvažavanje, razumevanje i tolerancija su ključ i preduslov za uspostavljanje njihove uspešne saradnje. Pa ja kao predsednik privremenog organa mesne zajednice Badovinci ispred mesne zajednice osuđujemo slučaj koji je se desio našem doktoru Radu Milutinoviću i mi ćemo kao mesna zajednica videti, apelovat ćemo na lokalnu samoupravu da u saradnji sa Domom zdravlja što hitnije postave video nadzor na ambulantu, na naš dom zdravlja ovde u Badovincima, da se ovakvi događaji više ne bi dešavali. Zbog bezbednosti radnika koji tu rade i svih ostalih građana.